A ono što nas sutra očekuje, to je, evo to mogu da pokažem, je izložba Starinsko oružje, autora Mile Panajotović. Starinsko oružje iz zbirke muzeja Ponišavlja Pirot, negde 30-ak vrsta različitog naoružanja iz 19. i početka 20. veka. Zbirka možda nije impresivna i velika, ali je za naš muzej to i te kako značajna zbirka, tako da ovom prilikom koristim i priliku da pozovem sve ljubitelje i kulture, ali i ljubitelje i zaljubljenike u starinsko oružje, da ako ne mogu sutra na otvaranju da dođu, da u naredne dane odvoje neki minut, neka posete našu galeriju. Ulaz u galeriju je besplatan, tako da svi oni koji žele da pogledaju ovu izložbu imaće i tu mogućnost. Da se vratimo na sutrašnju izložbu. Mi smo nekako početkom leta, ja mislim, vi ste u stvari najavili ovu izložbu Starinsko oružje, naravno i publikaciju, odnosno knjigu koja ide uz izložbu. Pa mi recite, kakva je procedura kada je reč o ovakvim istorijskim izložbama? One ne mogu definitivno da se pripreme za kratko vreme, zahtevaju angažovanje velikog broja kustosa ovde, pa ja pretpostavljam da već na početku godine imate u planu šta će se sve raditi tokom godine. Evo ja samo da kažem da je autor Mila Panajotović i mi smo, pa ajde ne kajem jedan, ali sigurno jedan od retkih ustanova u Srbiji koja je obeležila Prvi svetski rat izložbom, znači 2012. Drugi 2013. početak velikog rata 2014. i sada završetak i oslobođenje. Tako da smo svaku godinu koja je bila bitna za naš narod, za Srbiju uopšte, obeležili izložbu. Ova izložba se planira još od prošle godine, znači ona je kroz programsko budžetiranje stavljena u budžet i u redovne delatnosti muzeja za 2018. godinu. Odvojena su određena sredstva. A sam rad na tome je, pa, hajde ne kajem više godišnji, ali više mesečni. Od toga da je su svi komadi oružja prošli kroz konzervaciju, kroz fotografisanje, kroz pripremu, kroz opis, tako da gledamo da se sve to odradi maltene baš tako profesionalno, da nema nekih zamaki i što se tiče predmeta da budu obrađeni, što se tiče ovog pisanja. To se radi za sve projekte, za sve izložbe u muzeju, recimo za sledeće godine će najvjerovatnije biti tema Pirotske kafane, do predratne Pirotske kafane, tako da i već i ove godine, već nekoliko meseca se skuplja građa i za tu temu, fotografije, saradnici, izjave, čak imamo i nekih živih svedoka za neke kafane, odnosno vlasnike, tako da se materijal skuplja mesecima, godinama. A sam taj završni čin jeste u jednom danu, u jednoj izložbi, u jednoj knjizi, ali je rad do toga veoma mukotrpa. Ono što je bila i moja koncepcija, vidim i koncepcija mojih saradnika, da što više svojih autorskih dela uradimo. Ja sam to i prije pričao da mi u muzeju imamo dosta predmeta, negdje čak oko 10.000, ali da 95% tih predmeta ljudi ne mogu da vide. A nešto što ne mogu da vide i to oružje. A ovim izložbama stavljamo to oružje da bude dostupno onima koje to interesuju. Kao što sam rekao pre par minuta i za izložbu o Okeju. Mi imamo te fotografije. Mi smo 40-ak fotografija izložili i to je dok je trajala izložba. Sad se opet stavio u arhiv. Iako je neko baš lično zainteresovan da se vidi, ali nemate mogućnost, kao što imamo veliki broj ćilima, pa se nadam da će u skoro vreme da bude i muzej ćilima u Pirotu, pa da nekih možda 50-ak ili 100 ćilima stavimo da ne samo Piroćanci, nego i gosti sa strane vide. I taj problem sa prostorom je veliki problem, ali preko takvih izložbi pokušavamo da ga rešimo na neki način.
2015. smo otvorili arheološku postavku u gradiću Kale, tako da, znači, ti predmeti su isto bili nevidljivi za posetioce. Imamo dosta predmeta, manji broj je izložen, veći broj je u depovu, ali šta je tu je, trudimo se da ono što je u depovu s vremena na vreme izvadimo iz depoa i prikažemo ljubiteljima sada oružene kulture uopšte.